I pozitivno ime Aleksa i dobrodošli u novu epizodu trka u GTA 5, znači danas ćemo igrati trku, evo uzet ćemo, motor mi se najviše svidio zato što njega ću najlakše kontrolisati, uzet ćemo onu zelenu boju na početku naravno, zato što ja to obožavam i uzet ćemo ovaj kao radovanje za pobjedu i idemo. Znači evo ga drugi GTA 5 klip na našem kanalu i nadam se da ćemo, da bar nećemo biti zadnji, eto da bar nećemo biti zadnji. I da, znači hvala vam na velikoj aktivnosti na kanalu, uskoro ćemo 200 subscribera, predložite mi u komentarju šta bismo to mogli za 200 subscribera, neki specijal, nešto. Sad, ova sirena ne... Ova sirena nejača što ste sad čuli, ali okej. Ovo će biti malo teže jer ovo je kao onaj konjski da se trčimo u krug, znate. Okej. Da li ima oružja, baš me zanima. A ne, mogu sam srednje pretno pokažem, okej. Ja sam zadnji počeo start, zadnji sam dobio onaj start positional, okej. Evo ovi će malo teže ovdje da driftuju, zato sam ja uzeo motor. Vidite, već sam... ne. Dobro. Evo ti ga, da. Okej, nadam se da ćemo biti, eto, bar u prvo troje. Ali, okej. Nije nemoguće da budemo prvi. 30 FPS-a, nadam se da vam je za to dovoljno. Naravno, probat ću 60 FPS-a, ali vidjet ćemo koliko je to moguće. Koliko li krugova ima? Vidjet ćemo ovako, ovo je, ja mislim, drugi krug, nisam baš dobro vidio, ali nema veze. Mi smo sad reći da održimo ovu poziciju, ne bi bilo loše, nećemo ipak. Šta je ovo, kako on mene ovako prestigne, kako ja tu gubim brzinu? Da mi je znati. Pojma, ali on će ovako u krivinu malo teže od mene. Šansu da ne stignem sad, ako mi je uzeo ovu prednost. Ali okej, nadam se da bar ne, eto, ne DNF. Okej, on je već završio, aha, on je prestigao, tačnije, on nije završio. Okej, nećemo da budemo DNF King. Idemo mi samo da... probamo do trećeg mjesta, otprilike. Tako da, okej. Idemo. Iza u blizini nikog nema. Ali ovaj zeleni da mi je njega prestići, to je stvarno neka njegova boja. Samo da mi je njega prestići, ne znam, nema oružje, to je glupo, uključit ćemo, sljedeće ćemo pokušati oružje da uključimo, da bismo bacali stike bombe na ostale igrače, ali okej. Odigrat ćemo par trka, sad u ovom klipu, okej, iza nema nikoga, ovi se stalno smenjuju prvi i drugi, ali okej. Možda mi treba uzeti neka kola, ali Sanchez dobro ide, prestigao sam za skoro krug ove. Tako da okej, evo ga cilj, okej, prvi, drugi, treći, nema veze, mi ćemo biti četvrti, ali okej, bar ćemo da završimo trku. Prva trka, mi smo četvrti i da vidimo kako će to sve da ispadne. Okej, sad ćemo spektatiti ove. Četvrti, dobro, to je vreme, da vidimo job points 8, para 2000 i RPA 515, ok, još malo nam fali do 30. nivoa. Da možemo možda u ovoj epizodi preći 30 nivo. Okej, to je bilo to za ovu prvu trku, mi se vidimo u drugoj. To je bilo to, pozdrav. I pa svima, evo nas u drugoj trci, znači sad ćemo izabrati neki od ovih kola. Uzet ćemo Dinku, jer za njega znam bar da je onako sigurno super. Pošto volim inače kola sa kola marke Dinka, ali okej. Nešto me zasmijalo tako. Okej, idemo sad da oderemo ove likove. Da oderemo ove likove uda. Idemo, evo stavit ćemo 500 na nas. Da vidimo ćemo li moći da osvojimo išta od toga. Ali okej. Mislim da smo stavili samo 200 stvari jer mi je sve u banci. Imamo oko 20.000 u banci. I da, stan tur vam neću praviti jer ne znam šta će vam stan tur uopšte kad ono, svi su stanovi isti, vjerojatno je to već neko napravio, tako da, ono, nema potrebe. Samo da i ovo nije nešto u krugu, ko boga te malo. A sve mislim da nije. Dobro. Idemo sa Dinkom da ih oderemo, ili Dinka spora, nemam pojma. Vidjet ćemo kako ide Dinka. Kada već imamo jednu malu, kako traži sad, nemam pojma. Ok, I'm sorry man. Idemo u krug, da. Otprilike tako nešto. Šta puče ovo sunce. Idemo da vidimo. Dobro, sad smo treći. Ovako, ne. Neće ostati ovako, jer sad nam prestignem. Stari neće, ovi su daleko. Ovdje daleko iza mene su odla. Ovi se pobiše. Šta je ovo?
Ok, ovaj lik je stao ovdje. A ovo je opet u krugu neka trka, ali... Dobro, nema veze. Pokušat ćemo sad presiti ovoga, čak imamo šansu, mislim da ovoga prvoga ni ne možemo čak. Ali nije on baš predaleko što se toga tiče, ali okej. Mi smo za sada treći. Nekad bi tako ostalo do kraja, ne bi bilo loše, ali to je jako teško držati. Ali okej, ovdje lik. Mislim da čak i možda i mogu prestići, ali okej, ali sporo ide ovo auto, čovječe, šta je ovo? Brate, neću ga stići nikada, ako ćemo iskreno. Morat ću, đavola. Ja mislio da će on to da se lupa, ali nema šansi. On je uzeo dobro auto, on ima iskustva s ovom trkom, ja nemam, pa sam uzeo Dinku, ali okej. Poslužit će i Dink. Neće, nije Dinka za bacanje. Okej, ovdje smo uzeli dobar prednost, ako mogu reći da je to ikakva prednost, sad smo izgubili da smo je uzeli, okej, ovo nećemo. Mislim, ako sam isključio zvuk, tako da mi radio ništa neće smetati. Ali okej, držimo poziciju i najvjerojatnije je da će ovako i ostati. Jer ovi su, ja mislim, skroz iza nas. Da, baš su daleko, a ovog lika teško da ću prestići, jer ima bolja kola. Vjerojatno su njemu to i nabuđeno. Okej, gdje sad, ovamo. U trenutak sam pomislio da sam krenuo pogrešnom stranom. Ali okej, iza niko, ali su mi kola zato spreda. Okej, ovo je, mislim, četvrti krug, ima 5. Tako da, ajde da probamo da uzmemo tu treću poziciju. Šta je ovo su da razbacane, ove popucale. Ali okej. I ovo ovdje se čak neko pukao, čim je pukla ova cisterna, tako kaže. Uda. Evo, 5. put prolazim ovdje i ne znam dalje kuda trebam da idem. Ali okej. Ovaj lik je otišao daleko. Šalim se, to je ispred nas, vidjeli ste mu ime upravo. Mislim, to relativno jeste daleko, ako ću mi iskreno. Ali, nema veze. Idemo ovamo. Ajde, nemoj to da radiš više. Bukvalno mi se zatrese ekran i onda odem levo, desno, ne znam gdje idem kad mi puknu tako, ali okej. Mislim da smo definitivno treći u ovoj trci, da tako kažem. Ako je ovo sad, koji je ovo krug, ko zna. Okej. Znači još jedan krug nam je ostao. Imamo možda šanse da stignemo onoga, ali on je već prešao ono, tako da teško, ali ništa nije nemoguće. Jao bre, Dinka, da samo malo bolje driftuješ. Okej, i da, znači, posjetite naš server, prošli klip ste vjerovatno vidjeli da je bio na našem serveru. Bilo je dosta igrača taj dan kad sam postavio klip, tako da, snimam isti taj dan. Snimam nepunih pola sata poslije tog klipa, ali okej. Tako da, posjetite server, veoma smo mnogo truda uložili u njega i ja mislim da ga vredi posjetiti. Znači, ovom trkom mi ćemo završiti ovu epizodu, jer malo su duže bile trke, pa eto da ne dužim previše klip, mislim nisu bile dugi, bili su obe oko 6 minuta 7, ali da ne dužim više klip jer sad moram ići na trening, tako da nemam puno vremena. Samo da mi prođemo još ovaj ovdje krug, ajde. A ne, imamo još jedan lap 5 od 5, da. Ok, proći ćemo još ovaj jedan i onda da završavamo polako klipčić. Tako da, okej. Idemo. Šta je s ovom Dinkom, više nikad neću uzeti. Dinka ima dobar onaj jedan sportski auto trkač, sad ne mogu osjetiti, nema šanse. Ali ovaj, za razliku od njega je katastrofa. I već je, onaj prvi lik je završio. Dobro, on je bio ispred nas daleko, što je i zasluženo. Idemo ovamo. I okej, znači mi ćemo definitivno biti treći, ovaj lik je završio drugi. Okej, samo da dobijemo mi DNF, ja mislim da ni ne možemo ako nas je 5. Ja neću dobiti DNF 100%, za njih nisam siguran. Ovdje ćemo mi, oni nisu, vidite, ni tu sa strane kuda sam ja malo preprošao. Tako da ne bi trebali da nam prave problem za kasnije. I da, znači mikrofon mi nekad krene prekidati, tako da nemojte se čuditi ako nekad čujete da mi je prekinuto. I okej, mi smo prešli četvrti. E sad da vidimo kad će to oni da završe. I onda tako da završavamo klip. Okej, sad se malo učutam, ali nema veze zašto ga gledamo ovako retardirano. Ovaj lik ja mislim možda nije Dinko, ali još neki spori auto, zamislite da postoji spori auto. Ket,
Da vidimo, sad on je prošao i you finished third. Ok, job points 10, bolje nego prošli put, više para nego prošli put i više RB, ako tako mogu reći, nego prošli put, tako da, hej, ovaj lik je totalno, ok, to je to. To je bilo to za ovaj klip, hvala vam što ste gledali, ako vam se vidjelo, bijte like, share, sub i to je bilo to. Pozdrav svima.